I pozdrav svima ljudi, nije bilo dugo klipa. Evo, snimam GTA San Andreas. Ajde, počnemo. Čekajte otkud. A ja sad, ovaj klip će isto trajati malo kraće. Ja, malo ćemo samo da se zezimo ovako. Ajde, podi sa mnom. I ti podi, ajde. Ajde sa mnom. Da, ajde bre. Ima li neki ovdje auto? Ajde sad, upadaj. Čekaj. Ajde bre, ne možeš, imam jednu, pegaj. Idem sad. Beži bre. Idem sada, jao. Kako dobro. Idemo negdje daleko. Ne, nemoj sam. Žao mi je. Preživiš. What the fucking... imaš... Daj pištolj. Evo sad hod. Čekaj da stoji. Uđi. Ja, ne, a dobro je vas. Ja vozim, brate, ono, kapiraš. Ne, polako, to brate. Čekaj što sam uvijek. Izvijete se, čekajte, što su. What the fuck? Ne. Ma da, izađi, Ljudi, to bi bilo to u ovom klipu. Vidimo se vrlo uskoro. Goodbye. Ćao.